Окей, ljudi, stigli smo u Ljubljanu. Nadam se da me čujete lepo, tako da ću mnogo duže. Deluje kao da možda neki vašar tako deluje. Vidjet ćemo sada što se dešava ovdje. Sve kako biju zvona na ovoj crkvi. Lepo je što znam, samo nema ljudi vjerovatno zato što je drugi dan ovog... Bože... Božića, da. Tako da... Sad ćemo da vidimo. Baš je prazno, brate, kao da tek treba da krene nešto. Da što znam. Ja imam posle voz neki, idem dalje. Ovim kod Ćaleta. Tako da ne znam koliko će da budemo onda. Da, vidjet ćemo. A lepo je, vrati, baš je lepo. Baš je hladno, baš je mnogo hladno, vrati. Došlo malo i prazno, pa bi čudno, vrati, čim kad dođem drugi dan. Ali vrati, tipa uveče, tad bi baš onako bilo lepše, ja mislim, vrati. Znam prije kad sam dolazio, vrati, to je prošlo leto, evi to. Prošlo leto, to ne prošlo, brate. Bilo je baš puno, brate. Vjerojatno zbog Božića, brate, pa zato. Tako da uživajte u klipu. Evo vidite ovo. Lepo, stvarno lepo. Vidite ove figurice, brate, ja ću ovo da imam, brate, gledaj. Ovo. Ja, i ovaj šah isto, vrati. Da, isto, nisam rekao da je pola 9 ujutru, pa da je moguće da zbog toga nema ljudi. Tako da, bit će ljudi. Idemo sad ovaj vašar neki, vrati. Evo da već tek nameštaju, tako da će ovdje tek nešto da bude. Evo ga i Zmaja most ovamo. Sad će to malo bolje da nastaje. Evo ga ljudi, Zmaja most. Evo je ova reka, brate, ne znam nikog zove ispano. Evo ga i Zmaja pozadi. Opet kažem, bilo bi lepo da su malo više ljudi, ali očigledno tek će da dođu, brate. Inače imam prvi vlog, brate, tako da nemam ništa, vidite kako je nestabilna kamera. Tako da nadam se da će vam se sviđa. Evo ga Zmajko. Samo da nije te minus 5 stepeni, ruka mi se smrzla. Znači užas, ali lijepo. Ja ga neki keš dao. Vučko, vrti. Šta vi mislite šta je ovo? Šta predstavlja? Šta je umetnik teo da kaže? Opet bio zvona, vraću. To je vjerojatno odavde. A baš šteta što nema ljudi, vraću. To je to.
Ne, pa ja, brate, kad ga bodem ga, razumeš. Zadnje 3 puta kad sam bio, to je 2 puta, brate, nije mogu se prođe kako je bilo ljude, ja sad nigdje niko, druže. Mene što sam i očekivao drugi dan Božića katoličkog. Ne. A ovdje se izgleda sprema neki koncert. Je bio neki koncert, nešto ta dva. Sada ćemo da vidimo. Evo vi ovdje nešto, nemam pojma što. Ali deluje lepo. Mislim da je crkva isto neka. A ovdje, vidite, bina. Vazi ili je bilo nešto jučer, će danas nešto da bude, brate. Tako deluje. Sad nemam pojma. Ne znam da ovdje smo dođemo da će se zabavam. No, brate. Tako da, mislim da ću se vratiti sad vamo da prošetam pored reke još malo. Pošto idem da hvatam neki voz. Vidite zama gore. Ne znam kako se dobro vidi. Baš je lepo. Vidite ovu uličicu. Morao sam vam da prođem, brate, jače od mene. Pokolno. Stepenice, brate. Ok, ovo je baš lepa ulica. Ovdje je vjerojatno neki kineski restoran, ima neka kineska slana. A i ne znam šta ovo znači. Ovo zvona što, brate, bio. No, tipo 10 minuta, brate. Vjerojatno možda zbog ovoga Božića. Tako da, uživajte. Za ove mostove kaže da su neka turistička atrakcija, da su nešto tipa 250 godina stare ili tako nešto. Tako da eto, i nisu toliko zanimljivi iskreno. Ok ljudi, idem sada na voz. Si napim kartu za voz pa idem dalje. Živim kod Ćaleta. A ćemo onda ovdje u Celje ili idem ili tako nešto. No. Svakako vidjet ćemo. Ćao! Ko je ovo, šta je ovo? Evo piše, brate. Alma Karelin. Kuvano vino. Nije toliko loše, realno. Odlično. Da. Slobodno idite, slobodno. Totalno drugačije nego u Ljubljanu. U Ljubljanu baš nikog nije bilo. Čuješ? Živ grad, nego ono bilo dan posle Božića, znaš. Pa onda... A je bilo pola 10 ujutro. Ja, ovo mi se sviđa, ovo je ovako kao zvezde. I ne znam odakle puštaju muziku prazničnu. Brate, daj svoje malo, nećemo se. Šta? Daj svoje malo. Da, neću.
da se kocka. A, Koji što neki zasluži za kvizmu? tu vidimo one dve jelke tamo. One dve jelke to idemo. Ajde. Klub za mirisal kosti. Hvala. Baš nezgodno vreme se postoji. A ja vidim. No, Ne vezi, ne se kaže. no ne kažem što se Seri kaže. kozu, prava pa. Pa ne vidi, postoji si počeo reći kod mene ti to tako puštenje. Mislim, ne može. Mi jedemo svake nedeljno neko da roštilje to. Ma ne bi, ja bi to izdržao. A? Ja bi to izdržao. Ovo se koje snimala. Evo ove dve jelkice kako su. A? Lepe. Šta? Kažem ove dve jelkice. Ima neko bino, isto. Šta će bude ovdje, a? Šta? A. A tamo i Buba. Valjda se tako zove. Nisam siguran. A evo je ovdje ovo drvo. Sad ću da priđem, vidite. Jeste. A? Jeste. Evo ga. Spit out